Poštovani predsedavajući, uvažene kolege iz vladajuće većine i ostale kolege narodni poslanici, mogli ste samo pogledati obrazloženja naših amandmana i bilo bi vam jasno koji je njihov cilj. Tamo jasno piše da ovo amandmansko rešenje dovodi do boljeg i kvalitetnijeg uređenja bitnih pitanja u okviru zakona o vojnom obrazovanju. Mi smo naime neko ko voli da uči od kolega narodnih poslanika, s obzirom da Srpska napredna stranka na svaki zakon podnosi po 300 i 400 amandmana, mi smo prosto videli kako se to radi od vas. Mi to ne krijemo. Mi smo učili od boljih, od najboljih, od onih koji su najkvalitetniji, od onih koji imaju najviše poslanika. I ako oni pišu besmislene amandmane, onda ih pišemo i mi. Ako su vaši amandmani smisleni i dobri, verujte, naši su odlični jer se ugledaju na vas. Tako da svako od vas ko gađa kamenom na naše amandmane, neka prvo razmisli kakve on amandmane piše, pa neka nam se posle toga javi. Što se tiče samog zakona o vojnom obrazovanju, ja želim da istaknem da bismo školovali nove oficire i vojnike, uopšte obučavali vojske Srbije, mi moramo da pre toga zaštitimo ugled vojske Srbije. Gospodin ministar je onako hrabro izbegao da mi odgovori na vrlo jednostavno pitanje koliko hiljada vojnika vojske Srbije napustilo vojsku Srbije u poslednjih nekoliko godina. Gospodin ministre, što je to toliko teško pitanje? Kako ćete obrazovati nove generacije ako vam beže postojeće generacije? Zbog lošeg materijalnog statusa, zbog nerešenog stambenog pitanja, zbog ponižavanja vojske, zbog maltretiranja vojnog sindikata, zbog progona predsednika vojnog sindikata Novice Antića, navedite ovde pred svima, pred građanima Srbije, koliko hiljada, ne govorimo o desetinama i stotinama, o hiljadama pripadnika vojske Srbije napustilo vojsku Srbiju u poslednjih nekoliko godina. Gospodine predsedavajući, dozvolite, koristiću vreme šefa poslaničke grupe, da samo dodatno još malo obrazložim ovo što sam sada imao da kažem. Dakle, smenili smo, penzionisali, ponizili ratne oficire Vojske Srbije. Skresali smo na svaki način budžet Vojske Srbije, naoružanje i opremu, ukupan kadar i sve što smo mogli. Govorimo o svim vlastima od 2000. do danas. I sada se postavlja pitanje kako usmeriti mlade ljude u vojno školstvo, u vojno obrazovanje, u vojsku. Kada su tako mala primanja vojnika po ugovorima, kada je takav odnos države prema vojnom sindikatu, kada vojska ne može da ima taj status koji treba da ima u ovome društvu i državi. Dakle, šta je toliko strašno, gospodine ministre, da odgovorite na pisma koje vam šalje vojni sindikat? Da istražite afere, kriminal i korupciju u vrhu vojske i ministarstva odbrane na kojima oni ukazuju? Je li to tabu tema da ima kriminala i korupcije u vojsci? Da, ima kriminala i korupcije u vojsci. Da, ima kriminala i korupcije u vojsci. Neko krade i u vojsci Srbije, i u ministarstvu odbrane, i na to vam ukazuju časni oficiri i vojnici koji pripadaju vojnom sindikatu. I koji dobro znaju da nijednoj ozbiljnoj vojsci na svetu nije potreba vojni sindikat. Kada je vojska zadovoljna, kada vojska ima dobra primanja, kada vojska je egzistencijalno obezbeđena, kada vojska ima rešeno stambeno pitanje, onda nema i ne treba da ima vojnog sindikata. Ali u našoj državi, gde je vojska ponižena, gde se radi za tako mala primanja, gde je tako teško egzistencijalno stanje, gde je više hiljada pripadnika vojske napustilo vojsku Srbije, i te kako je potreban vojni sindikat. I zato on ima podršku Srpskog pokreta Dveri. U normalno vreme, u zdravoj državi ne treba da postoji ni vojni ni policijski sindikat, jer državna vlast brine o egzistenciji i funkcionisanju ova dva najvažnija aparata za bezbednost jedne države, a to je vojska i policija. Dakle, ja vas molim da ne bežite više od odgovora. Koliko je hiljada pripadnika vojske Srbije napustilo vojsku Srbije u poslednjih nekoliko godina? Kad je tako dobro stanje, kad ste vi tako dobar ministar, kad je Bratislav Gašić bio tako dobar ministar, kad ste promenili pet ministara od Aleksandra Vučića do danas, kad je tako dobro, što beže vojnici iz vojske? Što više hiljada njih daje otkaz i napušta vojnu službu? Što beže u mirovne operacije širom sveta da bi uzimali veće pare? Dakle, nemojte da se ovde pravite da niste čuli moja pitanja koja vam nekoliko puta ponavljam. I druga stvar, pominjali ste, i ja vas pozdravljam i podržavam u svemu što radite dobro. Recite mi kada nešto što je bilo dobro mi nismo podržali javno? Jesmo podržali vojnu saradnju sa Rusijom i Belorusijom? Jesmo podržali da ova država ne sme da uđe u NATO? Jesmo podržali osnivanje, ministar je jedan govorio o tome, istraživačke
centra koji će konačno analizirati posledice NATO bombardovanja Srbije. Sve što je dobro, uvek ćete imati našu podršku. Podržali smo i da se vrhunski ratni oficiri Vojske Srbije vrate da budu predavači na Vojnoj akademiji. Ali ne samo da budu predavači na Vojnoj akademiji, gospodine ministre, nego u aktivnu vojnu službu da se vrate. Vrhunski srpski oficiri sa ratnim iskustvom, koji su prošli sve otadžbinske rate od 1991. do 1999. godine, da se vrate u aktivnu vojnu službu, a ne samo za povremene predavače u Vojnoj akademiji. Recite mi koja bi se vojska sveta odrekla njihovih usluga. Recite mi zašto neko od njih nije danas ministar vojni nego ste to vi. Imate više iskustva od ratnih ministara. Poznajete bolje vojsku. Sposobniji ste od njih. Služili ste vojsku. Kolega Bradoviću,